Ja sam ukradila svima, Bože, da mi umiramo. Uhvatili ste. Polako bole, polako na dole. Op, polako ne jurcaj. Kada me bude slučalo snimati. Evo, ova teše da se polomi. A mali je to tobogan za njih. Polako bole. E, sad se malo smiri. Ajde sedni ovdje malo. Malo sedni kod tetke. Kod tetke sedni. Sredit ću ga ja, sedi sad. Nemoj da ga juriš, Sanja. Nemoj da ga juriš, da se smirite vas.